Evo ako, u sledećem kadru vidjet ćete Rifata, čoveka koji je došao iz Novog Pazara ili si možda došao iz Kraljeva. Dakle si došao sad ovde u Kragujevcu? Pa, prešao sam preko Kraljeva i išao sam, krenuo sam iz Pazara i došao sam do Kragujevca. To mi je bilo danas Kraljeva. Okej, ništa. Znači, Rifat je jedan od članova benda Gospođo / Bate. E sad, zašto Gospođo Bate? Pa zbog toga što je u startu nekakav sukob rodni, nešto jesmo brate ili bate, nekako je to u stvari fenomen koji je zašao od jednog čoveka koji je bio kondukter. I kako je naplaćivo karte, neka gospođa iz trećeg reda mu rekla ja moram da sednem napred jer ne podnosim lijepo put. I on otišao čovjek da naplati cijel autobus karte i to završio što je trebalo. I kako se vraća ona ponovo za rukav i on se iznervira i kaže gospođo bate, kad bi autobus mogao da ima 50 prednjih mjesta, on bi šao ovako i oko ovako. Znaš, i onda nam to nešto, gospođo bate, super, super, a jeste čisti Pazar, jeste baš ta vrsta i sindroma i potrebe za nekakvom raspravom, jesmo gospođe ili smo bate, ili smo brate, ili smo gospođe, sad zavisi u kom kontekstu, tako da čudan spoj, a ozbiljna energija i ozbiljan spoj energija u Pazaru, tako da je to... S obzirom da bend postoji vrlo kratko, a i pritom ste privukli dosta pažnje, kako se nalaziš u čitavoj toj priči kad sad znaš da vršiš otprilike neke uticaje na sad mlade ljude, negde i na te neke starije, kako je osjećaj kad znaš da negde učestvuješ u kreiranju možda nečijeg pogleda na svet? Ajde krenemo od pozadi, što se pitanja tiče, nekako je to što sam radio u stvari bila direktna aktivnost u nekom stvaranju nekakvog kulturološkog života i stvaranju bilo čega po pitanju stavova i nečega, kroz pozorište naravno, i onda sam u stvari poziv za gospođu Bate dobio u pozorištu. Jer je bilo dovoljno da ekipa koja je rodila gospođu Bate, to su Vlado i Semo, da čuju neki monolog i da im se on uklopi u nekakvu njihovu priču, pa odatle se ubacim u gospođu Bate ko u ovom momentu sad neko koga su čak i oni postavili ispred, ono svaka im čast, hvala im puno, ne znam koliko sam dobar za to, jer su oni fantastični. I generalno, ako i koga u životu promenim, to sam skoro u jednom intervju rekao za jednu predstavu koja se zove Nasilje nema opravdanja, radio je Zija Sokolović, igram ja i moje koleginice Lemane Besirović, tu sam rekao, ako jednog čoveka u životu promenim, jedno dete, bilo koga, onda bez problema ću da budem zadovoljan rezultatom. Ok, večera ste ovde na proslavi našeg rođendana, četvrti rođendan Megafon Musica, šta je sledeće, šta gospođa Bate radi sledeće i kada se ponovo vidimo u Kragujevcu? E, super pitanje. Gospođo Bate trenutno pregovara o tome da malo radi na promociji Kragujevca ko neko ko je prepoznao gospođo Bate, pa ih pozvao prošle godine na Arsenal Fest. Ove godine se nadam da ćemo da budemo u ekipi koja će da promoviće Arsenal Fest i to u Pazaru i Mitrovici. Ako se to desi, onda se vidimo tad. Ako se to ne desi, onda se vidimo u Kragujevcu na Arsenalu i vidimo se u većem broju i vidimo se, ajde naučimo tekstove, bre, bar za ljubav. Ništa, izbacujte tekstove onda na YouTube-u, makar ono kao sad cover, da bi ljudi znali. Odlično, eto, ima tekstovi net www.gospođobate.com, šta god kom volje, tu smo i veoma smo voljni da uživamo u ovoj vrsti onog domaćinstva koje pruža Kragujevac i ekipa za koju sam siguran da nisu svi oni Kragujevac, ali su najbolji deo Kragujevca koji postoji, ko što je i gospođo Bate i neka ekipa s kojom ja imam sreće, da živim i srađujem, da nisu svi takvi, ali oni jesu najbolji Pazar. E pa Rifate, hvala ti, uvijek si dobrodošao ovde, vidimo se u nekom sledećem susretu.
Evo ovako, mi se nalazimo na proslavi 4. rođendana Megafon Music i sada ćete u kadru vidjeti Olgu Kepdžiju koja je najzaslužnija zbog čega možda rock and roll još uvijek živi na svim radio stanicama, to je zašto možete da čujete još uvijek rock and roll na radiju. Olga, Megafon Music je dodelio nagradu za kulturni doprinos, to je za doprinos u rock and roll kulturi, pa kako se osjećate povodom te nagrade koje smo vam dodelili? Pa osjećam se iznenađeno pre svega i vrlo, vrlo zahvalno. Ali moram da ti kažem još nešto. Hvala vama što ste nam to dali, hvala vama što radite. I vi ste ostali među retkima koji su opstali. Tako da vam ja želim da se vidimo ovdje na onoj nekim jubilejima, tipa 10 godina i tako dalje. Eto, to je ono najvažnije, da opstanete i dalje. Ok, ja sam rekao da baš zahvaljujući tome što eto, Radio 202 radi u punom parom i što pokušava da očuva tu rock and roll kulturu, pre svega zahvaljujući tebi, naravno i Jetu i celoj ekipi koja radi tu, pa kakav je to osjećaj kad znaš otprilike da su prošle generacije i generacije bendova, neki su opstali, neki su se umeđu novu ugasili, kakav je osjećaj kad znaš da si dala neki doprinos upravo rock and rollu? Pa postavio si mi idealno pitanje u idealnom trenutku, odnosno pravo pitanje u idealnom trenutku. Ove godine Demo Express 202 slavi 15 godina. Tačnije, bilo je to 1. marta, tada je emisija krenula pre 15 godina i pre neki dan sedem ja da pregledam svoju arhivu. Sednem pre neki dan. Trebaće mi mjeseci da napravim neko ozbiljniji pregled koliko je bendova prošlo. Pa naravno da mi je ogromno zadovoljstvo. Mislim, tu su bile hiljade klinaca, mnogi od njih. Možda ti bendovi više ne rade, ali mnogi od njih se bave muzikom i žive od toga. To je ono najvažnije. Znači, možda oni nikad ne bi izašli na binu da nije bilo 202. Znači, ne stavljam ja tu sebe nikako u prvi plan. Tu su kolege koje sa mnom rade, tu su kolege koji su sa mnom došli. Naša urednica Snežana Grujić, Neša Kuzmić također, kolega Jet i ja. Kad malo pogledam unazad, naš lepi osjećaj kad vidiš, na primjer, momci iz grupe Flash, pobednici Demo Expressa, tačno je, taj bend više ne postoji, ali ti momci su otvorili svoja studija, sada se bave muzikom i pomažu neke druge bendove. Najlepše mi je kada se jave neki od njih koji su napravili ozbiljne karijere u raznim segmentima muzike pre svega, kažu, ajde javi ako možemo mi da pomognemo neke nove mlade klince, evo ja imam studio pa da nekome uradim nešto džabe, samo vidi da budu neki dobri i da im baš to treba, da možda i nisu u situaciji, nemaju dovoljno novca, ja ću da im pomognem. To je onako najlepše od svega. Mislim, znam da smo nešto dobro uradili, kako da ti kažem. Okay, to je bio slučaj prošle godine sa Bunt Rock Masters kad je bio, ima dosta bendova, ja mislim da to funkcioniše i ove godine, je tako? Ili već šta se tu dešava? 202 će ovih dana ponovo nastaviti svoj Demo Express festival, odnosno Demo Masters festival. Mi smo uradili taj prvi televizijski festival koji nosi ime Bunt Rock Masters. Zadovoljni smo bendovima koji su izašli iz Bunt Rock Mastersa pre svega. Pokazalo se da kad neko predano radi svoj posao, da se to na kraju isplati. Jedan od bendova koji je bio jako visoko kotiran, Vrane kamene, osvojili su 3. mesto. Vrane kamene su bend koji su međuvremeno objavili album, vrlo vredno rade, drugoplasirani grupa Kora također objavila album, mnogi učesnici finala objavili albume, nalaze se na top listama, na ono malo top lista što još uvijek postoji u zemlji, ali ipak opstaje, tako da zadovoljna sam obavljenim poslom, jako. Ok, još jedno pitanje za kraj, da li je možda teško ili u stvari koliko to teško pada prepoznati možda neki dobar bend ili prepoznati bend koji možda ne zaslužuje da dobiju možda čak taj neki medijski prostor, pa kad se pravi ta neka selekcija, ko će ići na listu, ko neće, jer to teško?
Znaš šta, nikad nije bilo teže, zato što je prostor u medijima obrnuto proporcionalan broju bendova. Bendova ima nikad više vremena i prostora ima sve manje. Žao mi je da ne pružim šansu svakome. Mislim, to je mene Jet naučio davno, ja se toga držim. Svako ima pravo na svoj minut, jedan minut da dobije, da se predstavi negde. Odnosno, u ovom slučaju 3 minuta koliko traje, recimo prosječno, radijsko trajanje muzičke numere. I žao mi je da ne pružim šansu baš svakome. Ne smatram da ja lično treba da odredim, od ovoga će nešto biti, od ovoga ne. Negde procenim, nešto mi se dopadne, kažem, ovi će uspeti, pa ne uspeju. Neki drugi koji mi se nisu činili ne dovoljno dobri, ja ne delim na dobre i loše, nego na one koji veruju ono što rade, to mi je najvažnije, pa naprave veći uspeh. Znači, dozvoljavam sebi da budem iznenađena, dozvoljavam sebi da ako pogrešim, tu grešku ispravim, ali mi je najteže od svega da ne pružim šansu svakome. To mi je najveći problem. Nikad ne znaš među onima koji nisu možda prošli u toj prvoj selekciji, ko je zaslužio šansu koju možda ja nisam prepoznala. E, to je najgori deo ovog posla. Ok, Olga, hvala ti puno. Ja se nadam da se vidimo već na nekoj sledećoj proslavi ili na nekom sličnom događaju, jer bit će mi čast. Pa evo ovako, mi ćemo sigurno obeležiti 15 godina Demo Expressa jednom lepom, malom manifestacijom u Beogradu. Zovem vas da budete vi moji gosti, a ja se nadam da ću kad budete stavili, recimo, vi 15. rođendan, opet ja biti vaš gost. Može? Naravno, ja se slažem. Obećavate mi da ćete imati 15. rođendan. Evo, javno obećavam. Da li treba da namignem? Ja te držim za reč.